Dobro večer svima. Prvo bih teo da čestitam Neško Milovanović i njegove ekipi na zasluženoj pobedi. Ovo je naša realna moć i u svim segmentima fudbalske igre smo nadigrani. Suviše lako smo primali golove, iako smo se borili grčevito do 38. minuta da to ne primimo, prvo poluvremena. Taj prvi primljeni gol nas je presekao, iako smo ušli u drugo poluvreme rešeni da pokušamo da damo nešto više, ali očigledno da je ono, kao što sam rekao, to naš je limit. Kroz ovaj mikrociklus smo radili i pokušavali nešto da napravimo, da ukomponujemo da to ima neku jaču i bolju specifičnu težinu, međutim imali smo i kadrovskih problema, neke stvari vezano za igrače nisu uspeli, nisu rešene, i tako da kroz mikrociklus i trenažni proces koji smo imali i ono što smo zamislili nismo uspeli da sprovedemo u delo. To prvenstveno mislim na mehanizam naše ekipe i na igrače koji su trebali da budu u konkurenciji za tim, oni danas nisu imali pravo da igraju. Još jednom zasluženo čestitam Nešku i sve najbolje dalje u prvenstvu. Hvala. Milan Milovanović. Pa dobro, da vas pozdravim i ja. Ovako, znamo se već godinama i dobri smo prijatelji, ne samo u fudbalu i u sportu. Pa jedna teška utakmica za mladost iz razloga što su imali dva poraza vezana, zadnja dva kola, gde su nam se dešavale neke čudne stvari, čudne okolnosti, ali o tom potom. Ima vremena za neke dublje analize. Ja moram da priznam da se pribojavaju utakmice baš zbog toga i zbog tradicije koju mladost ima pozitivnu već duži period sa borcem. Jedno, ta tradicija mora da se prekine srećom, nije se danas prekinula. Mislim da je borac ušao sa tri pozadi igrača, pokušao da nas paske malo tu iznenadi, da zatvori malo više. Malo smo se mučili tih prvih 5-6 minuta, nismo postigli prvi gol. Sve u svemu, ja sam gledao borca ovde na dve utakmice, pošto su igrali na našem stadionu i video sam da bukvalno ono kako ja vidim u ovom trenutku borac je, nije da nema kvaliteta, nego jednostavno ima dosta mladih igrača, neiskusnih, koji još uvek se ne takmiče, još uvek se igra i to protivnici svi koriste, pa smo im iskoristili. Mislim da smo nadrigali borac u svakom segmentu igre, da smo bili bolji, bez neke lažne skromnosti, da smo trebali da damo još neki gol, pa koncentracije kod tog gola borca iz prekida, nama se to ne dešava, ali igrač koji treba da ga uzme, nije ga dobro uzeo, ovaj mali dobro skače, Tripković, kako beš. Sve u svemu, idemo mirno na pauzu, nemam neku posebnu zalihu bodova koje smo mi očekivali, možda nam fali 3-4 boda, ali s obzirom na neke okolnosti, neka dešavanja, ja sam zadovoljan s ovom pobedom, možemo mirno da odradimo pauzu od dve nedelje i da se koncentrišemo za dalje deo prvenstva. Borcu bi stvarno poželao, vi znate svi da iskreno ja želim da borac i dalje, krene uzlaznom linijom i da one ambicije koje ima za ovu sezonu ostvari. Ako imate pitanje, recite. Izvolite pitanje.